Ono što mi hoćemo sad ovim novim projektom, znači to će neko reći da to neće možda nikad ni zaživeti, pored toga da obeležimo sve bicikliške staze, ovo su sada, nisu staze što smo mi sada obeležili, to su znači znaci upozorenja da ima biciklista. Znači mi hoćemo potpuno da odvojimo fizički staze od puta, da tu idu bezbedno i djeca i sve, ali onaj drugi deo za sve one koji nemaju bicikli ili turiste koji dođu u Pirot, da u centru grada imamo jednu stanicu za bicikli gde ima desetak, dvadesetak bicikli, ovde kod bazena jedna stanica, kod turističke, kod hale Kej, kod Stigar Tiresa, tamo ima mnogo biciklista i do bolnice, tako da putem jedne mobilne aplikacije odključate biciklu, platite ili se neku simboličnu cenu za Piroćance, registrujete se na internetu. To je taj novi projekat koji je interesantan, koji funkcioniše na polju. Funkcioniše odlično. Bicikli kao taksi, ili tako? Tako je, iznajmljivanje bicikla i javni prevoz biciklama. I verujte mi da je taj mobilni, uopšte, vrlo, projekat je interesant za Evropsku uniju, to njima brojena. Mi smo otprilike gledali, kada smo pisali gde možemo najviše para da uzemo. Bugarski partner je malo tu možda neki, oni su s jednim autobusom na električnu energiju, ja mislim da to može da odluči da nam ne prođe projekat, ali dobro, nije bitno. A i ako ne prođe, mi ćemo tražiti dalje u nekom drugom programu. I sve u svemu hoćemo da umrežimo grad biciklističkim stazama i da svako ko nema bicikl i turista koji hoće da dođe, da zajedno sa turističkom radimo mapiranje šta treba da obiđe, da uzme bicikl putem mobilnog telefona, da otide od tačke A do tačke B, tamo ostavi bicikl, prošeta. Vi često kontaktirate sa ljudima iz Sofije. Mi smo objavili pre nekih mesec dana, ono kad je izašlo ko je šta dobio. Ovo s biciklima bilo interesantno. Dom kulture je prošao sa sportskim objektom tamo, Tanasko Radić. Kada očekujete da se to definitivno zna? Pa, mi očekujemo svakog dana. Tako? Tako je. Ja se nadam u narednih 2-3 nedelje, možda već danas, ko zna. Znači, to će sad skoro nekada bude. I vidjet ćemo kakvi su rezultati. Za sada niko ne zna, tih 50 projekata, tu se gledaju ti indikatori. Mi kada smo pisali indikator, gledali smo da što više indikatora obuhvatimo. Po tome što naš deo, mi smo znači sve obuhvatili, ja verujem da bi sigurno samo da je srpski deo prošao. Sada Vršac je mali grad, potražio autobus. To zavisi od njih i od nas. Zavisi kako će da izboduju taj deo njihovog projekta. Ali generalno vidim da po Vojvodini i po svim tim delama sve biciklističke staze, svi ti projekti su prošli. Da. Dobro, vi sad jedno završavate, drugo otvorate. Malo pre kad smo dolazili kod vas u kancelariju, rekli ste da već pripremate nove projekte. Pa jeste, pripremamo tu koji nisu još za medije, za javnost, ali kažem, mi volimo svoj grad i ono što nas tera nisu ove plate za koje radimo. Već je to, jesu i plasti pre svega, imamo i djecu i sve, ali ono što, zašto smo mi ušli i u politiku i svega, nije bio neki interes, već je to pre svega ljubav prema gradu. I verujte mi, znamo od gradonačelnika kada mi pošalje neku poruku da ima negde šta treba da se uradi, tako mi idemo gradom, gledamo koje su tu još stvari koje mogu da se urade. Sve za grad. Već imamo planove kako da uradimo neke vrlo dobre efekte, ali to ćemo kad u dogovoru sa gradonačelnikom.